Radimo reakciju na Baka Prase i Mihajlo Madić, alo mala. Znači, kombo šta, mislim, nismo očekivali dok ga nije najavio, ali smo znali da izlazi i iskreno zanima stvarno Miki. Ako će ispred dobliko. Pa, realno ajmo čut. Vidim ima onaj svoj tracksuit, onaj Gucci stari svoj. Ok, beat je fire i sviđa mi se ovaj shot. Ovo mi se sviđa actually. Ok, ovi brkovi su actually top. Imam ih ja, samo šta nisu tak puni. A brkovi smo top, Alo mala, desi, to od dupe treba da se mesi, u kupeu, tresi, tresi. Spot mi se sviđa, zanima me zašto. Al refren mi je za sad ok, ove nije mi seban refren. Radi mala vidije, samo eksplozivnije, to što radiš, sve mi je godivnije, finije, skinije, Miki ocrtaju se linije, Ček, šta to Miki? Alo, Miki se tetovira, braćo, pa to je standardno. Vidim da su blurali ovdje Gumdom, brine da je to zbog YouTube pravila nekih. Što je bolje za mene jer će ovo završiti 100% na YouTube-u, ali vidim da Miki ucrtaju ovdje nešto, alo? Miki, kaj tebi? Ček. Evo, samo ovo, sorry. Hoću komentirati njegov... Buraz, lik iz... Samo malo ide. Buraz, samo malo ide ovo, spada. Buraz, znači lik izgleda onako standardni, lik izgleda kao... Zona je Vanilla Ice, kao Vanilla Ice, realno, onak, standardni bijeli reper iz onako 2000, onak, kapa nazad, gaće se vide i bijela potkošulja, znači isti onak Vanilla Ice. A je meče outfit, ok, ovo je cool. Ja je Miki uživa to i... Vidi ga. Čekaj. Miki uživa, dečke, Miki uživa. Al, iskreno, jako mi se sviđa vers od Bake. To mi se jako sviđa. Najjači na svetu, W u chatu. Alo mala, desi, to od dupe treba da... Alo, Miki u teretani. Brat trenira, alo. Brat diže više od mene. Mesi, u kupeu, tresi. Da, brat, ovo je više od mene. Mesi, tresi. Alo mala, desi, to od dupe treba da se mesi, u kupeu, tresi. Al Baki ni brkovi su misle butlni. Pa prekulo je. A Miki je pogled, ovdje je spreman ljubi neko Miki. Mesi, tresi. Ok, počinje Miki. Jeste spremni? Moramo se mentalno pripremiti za Mihajla Madića. Ajmo. Bebo, to što radiš mi je taman, bivši ti je šaban, a ja zajeban ko šaman. Nemoj da se praviš dama, ako kurva neće kačkava dobiješ Brat jede sir. Buraz, Miki je. Kačkava dobije šamar, kačkavaj pirotski, vi ste idioti, napadam ko toti, vozi se u flot. Ček, vratit ću ovo. No joke, sviđa mi se vers od Mikija. Bebo, to što radiš mi je taman, bivši ti je šaban, a ja zajeban ko šaman. Nemoj da se praviš dama, ako kurva neće kačkava dobije šamar. Kačkavaj pirotski, vi ste idioti, napadam ko toti, vozi se u floti, niko neće protiv, lova mi je motiv, pravi se... Ok, ljudi, šta mislite? Je Mihajlo Madić sam pisao svoj vers? I šta radi Lavid Lok ovdje za, nemam pojma, ali... Ali šta mislite, ovaj Miki je sam vers pisao, Buraz, jer iskreno, no joke, meni je dobro. Milioni uskoro će stoti. Halo, svaki grad je moje selo, drolje pimpujem ko belo, kucam kola melo. Kad je grelo, koristi ga kola belo, moje greno telo, u nju ulazi celo. Alo mala, desi, to od dupe treba da se mesi, u kupeu, tresi. Mesi,
stres. Alo mala, desi, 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 desi. To od dupe treba da se mezi, mezi, mezi u kupeu. Iskreno, refren mi je onako dosta mid. Nije mi onak refren sada pre-cool, ali versovi mi se sviđaju iskreno, versovi su mi okej, ali refren je onako mid. Tresi, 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 tresi. Mesi, mesi. Tresi, tresi. Ovo je Maybach isto PvP. Je blooperim, ja? Ok, iskreno, reakcija na pjesmu, jako mi se sviđa pjesma. Mislim, jako sviđa, onak, dobra mi je pjesma. Od Mikija nisam očekivao ni pola ovoliko, ovo ispalo je jako dobro, baš mi se sviđa.